Prvi veliki odmor u prepodnevnoj smeni za đake i profesore u ekonomskoj školi u Vranju danas je bio poseban. Svi zajedno su doručkovali, zahvaljujući svojim drugarima koji su odlučili da prodajom slanih i slatkih peciva, kolača i drugih đakonija koje su pripremili u školskoj kuhinji, pomognu nekom. Pripremali smo picu, pa smo pripremali pitu, onda smo proju i kolač smo spremali. Volim smerkuvarstvo zato što mi se dopada da kuvam i zato sam i upisala. Bilo mi je drago da učestvujem u ovome zato što bi nekom pomogli. Ekonomska škola je pokazala da je škola velikog srca sa humanim pogledom na svet oko nas. I ove akcije su tradicionalne u ovoj obrazovnoj ustanovi. Organizuje se 2 do 3 puta godišnje i uvek imaju isti cilj, da pomognu onome kome je pomoć najpotrebnija. Ministarstvo je poslalo dopis školama da se od 7. do 10. organizuju aktivnosti, jer je ova nedelja posvećena nedelji sećanja i zajedništva na nemili događaj koji se desio prošle godine u maju. Tako da smo mi zapravo hteli i cilj ove nedelje i svih ovih aktivnosti koje smo organizovali u toku ove nedelje je pre svega da se oda poštovanje žrtvama, njihovim porodicama, a svakako i razvijanje vrednosti, razvijanje empatije, negovanje humanitarnosti kod učenika, tolerancije, znači razvijanje pre svega njihovog kritičkog razmišljanja i poštovanja jednih prema drugih. Danas ćete zajedno da doručkujete sa vašim učenicima. Tako je. Tako je. Naš kolega, profesor Andrija Pavlović, je sa učenicima pripremio razne specijalitete i tako da smo danas odlučili da svi zajedno doručkujemo, da ovaj doručak bude humanitarnog karaktera, prilog je naravno po želji, koliko može ima, a novac će biti iskorišćen i usmeren našim učenicima kojima je potrebna finansijska podrška. Doručak su pripremali učenici prve godine smera kuvar konobar sa svojim profesorom kuvarstva. Dobar dan i dobrodošli na humanitarni doručak. I ove godine, kao i svake godine, tradicionalno pripremamo humanitarni doručak. Doručak su pripremali učenici prvog razreda smera kuvar zajedno sa mnom, predmetnim profesorom. Koje đakonije ste pripremili? Pripremali smo piroške, picu, proju sa sirom, proju sa spanaćem i kolac sa višnjama. Kako se snalaze vaši učenici u kuhinji? Pa mogu da ih pohvalim da su odlični, fenomenalni i jako vredna deca. Prošle godine u martu organizovan je takođe humanitarni doručak, a sav prihod od prodaje tada bio uplaćen za lečenje naših Vranjanki, Nadice, Snežane i Adrijane.